Francuska je ovog vikenda stvarno bila u centru svetskih zbivanja i dalje je zbog Roland Garrosa. Sve oči su bile uprte u Pariz i u Cannes. Dodelom Zlatne palme svečano je zatvoren 75. filmski festival na Azurnoj obali. Zlatna palma pripala je švedskom filmu Trougao tuge. Ukrajinski predsjednik Zelenski bio je za neke očekivano, za druge potpuno neočekivano zvezda otvaranja festivala. I osim toga, koji su to događaji i filmovi obeležili ovaj najglamurozniji filmski festival na svetu? To pitamo mog gosta, Miroljuba Vučkovića, urednika za međunarodnu saradnju Filmskog centra Srbije i našeg specijalnog izveštača iz Kana. I hvala vam mnogo na tome. Dobro jutro, dobrodošli. Kako ste? Ste dobro? Ja se ne pomeram zato što mi rekli dobro, drago mi da smo ponovo zajedno. Takođe, mnogo mi je drago da vas vidim. Kako je bilo u Kanu? Lepo je bilo, divno je bilo vreme. Mi smo imali puno posla, moj osnovni posao je bio Filmski centar Srbije i tako dalje, tako da sam imao sastanke, ali sam uspio nešto i da pogledam. Dobro, ali program, atmosfera, je li to taj stari Kan, s obzirom da ga nije bilo na visini zadatka u prethodne dve godine zbog korone, je li se vratio Kan, marem nama po fotografijama i videosnimcima to deluje da se sve vratilo u potpuno normalno? Apsolutno, energija je bila zaista vrlo visoka. Filmovi su bili jako zanimljivi. Ono što je, za razliku od poslednjeg uživo izdanja, izuzimajući 2020. godinu, koja je bila održana samo da je brendiran program, a ne i prikazan, ove godine zaista bilo kao dobra stara vremena. Ja u stvari ne volim da kažem kao dobra stara vremena, hoću da kažem da je stvarno bila to jedna fina reinkarnacija atmosfere i događaja. Ono što je zanimljivo, da su postojala i mala šlajfovanja, u smislu osjećalo se da tu ne mirišu pare u ogromnoj određenoj količini kao što je nešto bilo. Takođe, a kako to objašnjavate? Pa, objašnjavam time što u stvari neki sponzori se povukli. Kan je vrlo skup događaj i Francuska država, CNC i sponzori su u Chopar koji dodeljuje Zlatnu palmu je i dalje tu, ali su napravili promenu. Renault je bio tradicionalni sponzor festivala, povukao se. Sada je došao nemački partner BMW koji je imao jednu Ergelu od stotinak automobila na baterije koji su delovali vrlo zastrašujuće. Ja mislim da moderni dizajn s jedne strane ide ka elegancije, s druge strane ide ka otežavanju, da ne kažem, izgledali su neki kao oklopna vozila. Takođe, IT, odnosno tehnologija koja prati festival, distribucija pozivnica, tamo nema karata nego su pozivnice, je isto štucala nekoliko prvih dana da je pucao sistem pa su se otvarali novi linkovi i tako dalje. Da, nešto Francuskoj nije išlo. 75 godina u poređenju na beskraj svemire je ništa, ali mladalačke bolesti se dešavaju. Ja ovo ne govorim kao neko ko je srećan zbog toga, meni je vrlo žao i organizatori su vratno patili, ali se dešavaju takve. Postojele takođe jedna stvar koja je možda u vreme kada je Me Too pokret i ravnoteža polova dominantna i prisutna u svim domenima, čak i u fudbalu, da je Kanski festival tu bio prilično, što se kaže, dostojanstven. A što se tiče politike, oni su uvek imali veliki oprez. Ti ljudi koji prave Kanski festival, ja ih zovem posvećenicima ili monasima kinematografije, ove godine su malo pokleknuli, tako da ta tranzicija ili transmisija od pozitivno-negativno se vrlo osjećala, čak i na planu seksualnosti, tretmana polova i politike. Hoću da mi kažete reakcija, dakle, ja sam to u najavu stavila i jeste to potpuno neobično bilo za i neuobičajeno za Kanski festival, to obraćanje Zelenskog. Dakle, to se nije desilo na dodeli Oscara, iako se očekivalo. Zašto na Kanu? Znate kako, Evropa je otkrila Ameriku. Amerika je učila 200 i nešto godina. Amerika je sve prisutna od toga da je Coca-Cola dominantna, da se i filmovi prave kao Coca-Cola, da zadovolje sve ukuse, oni koji vele slatko, neslatko i ostalo. I Amerika je, mislim, ne Amerika kao Amerika, nego Hollywoodska filmska akademija je pokazala stanovit oprez da se ne ulazi u političke vode. Mislim da je Kanski festival zaista napravio presedan i kad sam govorio o toj transmisiji
o transfiguraciji, preobraćenju jednog vrlo obazrivog ponašanja sa stanovišta politike. Kan nikada nije bio potpuno slep za događaje u Siriji, u ne znam gde, ali ovaj put je zaista učinjen korak napred. Koji je pozdravljen ili ne? Pa i znate kako, ja sam bio iznenađen. I iznenađen prvo dužinom tog obraćanja, jer Dieter Kostik trajalo za moju... Znate, postoji nešto što je fizička distanca i trajanje, a postoji emocionalno trajanje. Fizičko je možda bilo manje od 5 minuta, ali meni je emocionalno to izgledalo kao da je trajalo 7 minuta, što je zaista jako, jako puno. Dieter Kostik, festivalski direktor Berlinala koji je u penziji poslednje 2-3 godine, je jednom rekao, ako neko javno govori duže od 7 minuta, nikoga više ne sluša. Znate, ja sam se setio Dietera Kostika tog momenta u dvorani. To što se dešava u Ukrajini je zaista presedan, to je zaista užasno, ali mislim da je Kanski festival također napravio presedan što je bio... što je migrirao ka političkom angažmanu. Dobro, ali kada se priča uopšte o festivalu, uvek bismo počinjali prethodnih godina, odnosno onih godina kada smo pričali o Kanu, pričamo o tome kakav je film koji je pobednik. Jeste ga pogledali? Znate, ja sam video, sticajem okolnosti, radio sam fest nekoliko godina i prikazao sam osnovno film Unvoluntary, njegov prvi prvenac koji je zaista izuzetan, Play, njegov drugi film, i prikazao sam Turiste, njegov treći film. Posle toga je dobio Zlatnu palmu za film pre neku godinu 2017. i ovo je njegova druga Zlatna palma. Film iz 2017. je zaista fascinantan. Ovaj film koji je pobedio u Kanu, on je imao ovacije na otvorenom 12 minuta. Ali, ja kažem, ljudi ne kupuju ulaznice, oni dobijaju pozivnice za to. O čemu govori Trougao sreće? Trougao sreće je u stvari na prvi pogled film o nemogućnosti opstanka balansa među polovima. A onda polako migrira ka tome da je u stvari nedostižno zadovoljstvo i da su pare jako bitne. I taj film je film koji 70 ili 65-70 minuta je dijalog između Zlatka Burića koji igra u Pušerima. To je jedna vrlo fina trilogija koju je radio veliki svetski reditelj koji sad radi u Hollywoodu. Zlatko Burić i Woody Harrelson citiraju red Marksa, red Reagana. Znači, ta jedna kaša ideološko-politička je vrlo prisutna i vrlo arogantna za moj ukus. Skver, prethodni film koji također obiluje dijalozima, je mnogo rafiniraniji i mnogo iskreniji nego ovaj film. To je moje mišljenje. Dobro, pa zato sam vas i pitala. On zaista nije bio moj favorit. To će se možda dopasti nekima koji vole. Kao što i prošlogodišnji pobednik Kanskog festivala također imao stanovitu količinu arogancije. A što vam znači arogancija u tom filmskom smislu? Na šta konkretno mislite? Arogancija, znači, to je, ja ću upotrebiti možda još goru reč, lobotomija. Da neko vam drži svesno otvorene oči i ubeđuje da to što gledate da je jako dobro, pametno i lepo. Znate, mislim da treba poštovati nešto što je smooth, nešto što je nežno i što nije agresivno. 21 film je učestvovao u nagradi za Zlatnu palmu. Koliko ih je otkupljeno za prikazivanje u Srbiji? Je li ovo film? Inače, je li ovo pobednik otkupljen za prikazivanje u Srbiji? Ja mislim da je 15-ak filmova, što je jako dobro. Što je dobro, da. Znate kako, filmove se sada uzimaju unapred. Nekad to možda se kaže na lošem francuskom chat au sac ili mačka u džaku. Nikad ne znate šta će da izađe na kraju, ali nekad je u redu. Pa dobro, zato postoje filmski poznavalci. Ali bilo je zaista vrlo dobrih filmova. Meni su dva filma izuzetna bila i vrlo sam tipovao na film Alberta Serre. Albert Serre, to je katalonski reditelj koji živi u Parizu. Film je sa najviše dijaloga do sada. Njegova dva prethodna filma su prikazana na Beogradskom festu sa velikim uspehom. Pacification ili Pacifikacija. To je jedan zaista ozbiljan film koji je o svemu, a najviše o tome da nuklearna katastrofa možda nastupi incidentno i odjednom i da se sve čini da se to zatoška. Vizionarski napravljen, jel da? Da se ne vidi. Da, to je vizuelno i intelektualno zaista jedan od vrhova Kanskog festivala. Malo pre
kad smo pomenuli Zelenskog i otvaranje festivala, dosta se polemisalo o filmu ruskog reditelja. Doduše, stvarno moramo da budemo pošteni da kažemo da je reč o disidentu, žena Čajkovskog. Je li bilo polemike da li je trebalo da se nađe taj film ili ne? Bilo je a posteriori. Znate kako, on je bio 3 godine u kućnom pritvoru zato što je navodno Srebrenikov pronevrio neki novac. Onda je otišao. On je vrlo aktivan u pozorištu i operi i nekoliko njegovih filmova je stvarno vrlo bilo prethodni film. Film je bio za moj ukus izuzetan. Njegovi prvi filmi su bili opterećeni tom ljubavi prema operi. Ovde nema ljubavi prema operi. Ovde je film u stvari o pogrešnoj ljubavnoj investiciji. Kad kažem investicija, ne mislim na tome da je žena Čajkovskog htela da se uda za Čajkovsku zato što je on slavan kompozitor. On čak ima neke finansijske traume u filmu. Nego je to investicija u karakter, ali u karakter da bi se zadovoljila njena sueta. I to je sve jako fino predstavljeno. To nije najbolji film Srebrenikova, ali je vrlo dostojanstven, vrlo elegantan i to je stvarno ogromna produkcija. Novac za taj film nije došao iz državnog fonda. Abramović je finansirao 65%, ne znam, 35% koji je finansirao. To nije bilo sporno? Ali to nije bilo sporno a priori, ali je bilo sporno a posteriori. Onda je Kanski festival morao da objašnjava do momenta kada je Ukrajina napadnuta ili kad su poleteli avioni, da je taj film snimljen pre toga i tako dalje i tako dalje. Znači, uvek može da se nađe neka vrsta opravdanja ili izgovora ili izvinjenja za nešto. Mada, ja mislim da je to jedan vrlo značajan film. On nije u prvih 5 filmova koje sam ja uspeo da pogledam. Ja do duše nisam video puno filmova, ali sam... Dobro, jeste gledali Top Gun? Top Gun nisam gledao zato što je taj film prikazan 3 dana pred američku premijeru, a već si sutradan krenuo u bioskopima, ja sam morao da ekonomišem. Ja stalno išao da radim posao. Mi smo stalno imali... Kako Top Gun da propustite? Puno posla smo imali. Ja znam da za vas verovatno nema umetničku vrednost dovoljno. Ali da vam kažem nešto, videti Tom Cruise-a... Ja na ovaj napad Top Gun-ovski moram da odgovorim s ovim kažiprstom. Film koji kao nema umetničku vrednost, Titanic je za mene izuzetan, zašto ja gledam taj film i stalno očekujem da neće da naleti na santu brod. Znači, ako je film tako napravljen, onda nema razlike između umetničkog i komercijalnog. Dobro, je li bio stvarno Tom? Pa dobro, Tom Cruise je najveća zvezda festivala. Znate, nema ko nije bio tamo. Zaista, to je 75. godina. Budžet je veoma skresan, to se videlo. Postoji oprez, ali je stvarno atmosfera bila izuzetna i filmovi su bili vrlo dobri i recimo nagrade su dodeljene kako tako i po babu i po stričevima, ali direktor programa ima suverenitet, žiri ima suverenitet, ali vjerojatno postoje, kako se kaže, bubice u uhu, koji kažu malo obrati pažnju na to, obrati pažnju na ono. Meni se zaista jako dopao jedan film koji je bio prikazan u... Tačno poznajem vas već dugo, da znam da nećete hteti sa mnom da pričate o Top Gun. Pa ne, ja nisam vidio film, ja ne mogu da... Pričajte mi sve što se dešavalo okolo. Dakle, Tom Cruise došao, pa onda... Ne, zaista nema ko nije došao. Sharon Stone je također bila, ona je zaista u pozitivnoj reči vrlo drag gost, da ne kažem inventar, kanski. Bilo je stvarno... Pa dobro, ona je bila i domaćica, je li tako? One tradicionalne večeri što se organizuje tamo. Večera sa pozivnicama. Kao što sam rekao, nema karata, nego imate pozivnice. Ali da kažem za ova Mary Kreutzer, to je film koji se dešava... Vicky Krieps je dobila nagradu za ulogu u tom filmu. Meni je to stvarno jedan vrhunski film Korset o Franji Jozefu i njegovoj ženi koja je bila iskoračila je u slobodu više nego što je bilo dopušteno za to vreme. To je stvarno jedan fascinantan film. Mnogo vam hvala što ste došli i što ste došli kad ste se vratili iz Kana da malo pričamo o Kanskom festivalu. I to se završilo u Francuskoj i vidimo se kad bude bilo prilike ponovo za to.